Vladajuća većina u Skupštini Srbije odbila je predlog Demokratske stranke da se raspravlja o osnivanju anketnog odbora koji bi utvrdio okolnosti pada vojnog helikoptera 13. marta. Poslanica Demokratske stranke Gordana Čomić kaže da demokrate neće odustati od tog predloga i da će ga na narednoj sednici parlamenta ponovo predložiti. Više od mesec dana nakon pada vojnog helikoptera u Surčinu, kada je poginulo sedmoro ljudi, postoje sumnje šta je tačno izazvalo udes i da li je bilo propusta u lancu komandovanja. Zbog toga opozicija traži osnivanje anketnog odbora koji bi utvrdio sve okolnosti nesreće. Predlog je međutim odbila vladajuća većina. Dva osnovna pitanja su ostala bez odgovora, na osnovu čega je ministar odbrane doneo odluku kojom je naredio spasilačku misiju i ko je menjao plan leta kada je misija već bila u vazduhu. Osim takođe nedostajućeg odgovora na pitanja koje lice koje je komuniciralo sa medijima i davalo lažne informacije o srećnom završetku spasilačke misije. U izveštaju Komisije za osnovno ispitivanje udesa odgovornost za tragediju primarno snosi vođa posade pilot Omer Mehić. Međutim, ombudsman Saša Janković smatra da su u javnosti predstavljene različite informacije i da je tako stvorena slika koja i dalje izaziva sumnju. I zbog toga jedan deo javnosti nije do kraja uveren u autentičnost zvaničnih izveštaja koje dobijamo, to je loše. Dakle, morali bi raditi na takav način da kada državni organi konačno daju svoj sud, najveći broj građana zaista i veruje da su oni to uradili bez ikakvog pritiska, bez ikakvog prejudiciranja, da je sagledano sve i dobro i loše. Vojska Srbije dan posle tragedije formirala je dve komisije za utvrđivanje uzroka nesreće. Ministarstvo odbrane saopštilo je ranije da je stručna komisija na osnovu svih podataka izvršila analizu i izvela zaključke i sačinila pomenuti izveštaj sa kompletnom pratećom dokumentacijom na oko 500 strana. Jelena Mirković, N1, Beograd.